prva utakmica, kažem, teško je bilo šta reći. Da. Sad postavljam da se ova deca prvi put vidi s ovima starima, slobodno kažem deca, ali vidi se da ima materijala, da će moći da se radi. Pa moći će sigurno, mi smo selektirali ekipu prema nekim našim željama, očekujemo da igramo bolje iz nedelje u nedelju, ovo nam je druga utakmica, pre dva dana smo igrali prvu, igrat ćemo i naredne nedelje tri i tako dalje, imamo još nekih 6-7 utakmica do početka sezone, očekujem da bude bolje, momci rade jako kvalitetno, kvalitetno u smislu želje i požrtvovanja, mene to raduje, ubeđen sam da će, ako, kako sad je popularno reći, ove prilike dozvole, da će pirotska publika moći da uživa u nekim detaljima ovde, jer ova ekipa ima veliki potencijal sigurno. Mi se nismo zaustavili još, pokušat ćemo da dovedemo još jednog igrača, ali naše ambicije su da igramo dobru košarku, da na neki način pokažemo svoj talenat, da lansiramo mlađe i tako dalje. Ovo je novi format, kad je pitanje košarkaške po Pirot koji ja pratim dugo. To je Jadran Vujačić, njegove ambicije su da odavde izlaze, da se rađaju igrače, da Pirot ponovo kao nekada bude pravi grad košarke, to je na jednoj strani. Na drugoj strani, piratska publika je naučila na rezultate, na pobede. Vi ćete sad morati da gledate jedno i drugo. Pa baš tako, ali to je zadovoljstvo, da kažem, našeg posla. Jadran i ja sarađujemo decenijama, vidi se i po našoj kosi i ostalim delovima, malo se šalim, ali jako se dobro razumemo, siguran sam da će publika videti neke, da kažem, stvari koje da nije imala prilike, nego možda u nekom većem broju, tako da ne sumnjam uopšte to da smo napravili dobar korak i da će u daljem periodu biti još bolje. Piratska košarka je zastala jedno vreme, nije bilo mladih, Đorđević je poslednji koji je sada otišao, ali s ovim sada... Nisam siguran da je otišao. Dobro, evo, ajde, to ću ostanem. Hoću da kažem da Pirot je grad košarke i futbola. Prema tome, ja se nadam da će ova vaša misija i na tom planu. Ja ne delim igrače na pirotske, ove druge, ali vidim tu Gnjatovića, vidim još neke. Tu su i Stefanović, postavljam da će se okrenuti malo ozbiljnije i radu sa mlađim kategorijama. Da, mlađe kategorije su već definisane. Evo mogu da kažem na ekskluzivno da ćemo 15. septembra malo smo restartovali omladinsku školu, očekujemo potvrdu termina, od 15. septembra ćemo krenuti sa, da kažem, aktivnom kampanjom za upis najmlađih članova, za koje imamo obezbeđene termine, trenere, gde ćemo kontrolisati, raditi jako puno i prvih 45 dana, ja mislim, tako do 1. novembra, će biti faktički jedna pokazna škola, košarke, tek oni koji budu želeli da nastave od 1. novembra će krenuti sa tim članarinama i tako dalje. 45 dana košarke za uživanje, za najmlađe piroćance, pa sigurno ćemo naći neku novu nadu. Stojim na raspolaganju da sve to afirmišemo. Zahvaljujem na saradnje. Dobrodošli u pirotsku košarku. Zahvaljujem. I ostanite što duže. Hvala.